Ja sam vidio da je dvoje. Bilo bi interesantno prigazno da nije. Se mrtvi čuvaju. Mrtvi je opet, a što ti jebe nebo malo, sve je dobro. Ovako u ušima, ako čudno znači idi tamo. Opolu se da moraš ići. Jer ako je sama kreće ovdje, ne jebe ništa, i ovako je radno, nemam se ne vidim, to da znam. Ovako, kad crno ovi kere ušima, moraš ići tamo, jer neći, ne mogu uzeti. Ako je rekao 130, 160 kila, ovako je redno, nema Boga da ga dići. A tu je prolaja jebo mater, imamo bio šuker ovdje. Nek sve fine raste, ovo je meni interesantno, kad oni divlje. Ne znam. Jer mi se sad bi ono što tiče njega srce ne mislim. Da nisam pogriješio. Vi ste ne možete terira pogriješio. On hoće i kemija sa ovim. Nema plana, moja džupara, moja. Dobro je, nije učeno. Nema naglo. A je, čudi me povijest. To je otimanje zeca, ja vam pustio zeca u stvari. Ja sam vidio kad moj ote zeca, to je prvi donese ga meni, onaj što je kopa. Valja pijeka, ne da da. Ko bi rekao će kopa ovdje pjebati. Ja sam to pustio bez njega. Možda bi se figurao. Još dobar braće, vrlo. Hoće na jebati. No ne daj mi! Moj se neki bolje čuva, hoće na jebati. Ali slobodio mi se bilaš. To, na jebat će. Vidiš moj mrtvi izdaleka, sve bliže i bliže. Viš kad skoče neko gledao tresa ko je šlir. Da hoće doj da ga utaknem, dosta nam. Ne treba da ti. Drže od sat vremena.